Sam čovjek u Crnu Goru, putovao dugo, ulazi u hotel, dobar dan, dobro večer, stare, reče, ja sam vlasnik hotela, kaže, da treba mi soba, nisam spao dugo, kaže, izvolite vam najbolju sobu za vas, pogled na more, samo 50 eura, ovaj stvarao bombona. Šta bi mogao dalje učiniti za vas, kaže, pa ja sam gladan, imamo domaću, sve pršut, sve kajmak, 30 eura i boca vina, još 20 za 50 eura, jedete kogo, ovaj, oduševan, ako smestio se, jeo, kaže, šta još mogu da učinim za vas, kaže on. Pa, znate šta, nisam dugo bio intiman. Kaže, ovo pa nema problema. Kaže, imam tu najlepšu Crnu Goru, Milica, 50 eura. Kaže, a, ako ćete u najlepšu Evropu, ima Ljubica 100 eura. Kaže on, pa hvala vam lepo, ali ja sam više za muškarce. A, pa dobro, imam Dragan 500 eura. Pa kaže, što, mislim, okej, okay, sve, ja razumijem da to nije baš često, ali kako Dragan 500, a ova najlepša u Evropi 100, pa ne ide sve Draganu tu baš, pa šta je, pa predsjednik opštine nije baš za to i njemu dam 100 eura od toga. Načelnik policije isto nije za to, njemu 100 eura dam. Ja uzem 100 eura kao organizator, normalno. Kaže, pa on je u redu da Dragan uzme samo 200 eura. A, ne, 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 ne uzme Dragan 200 eura. Raša i Milo uzmu po 100 eura što drže Dragana jer ni on nije za to.